Uragan u sred Londona, u odvareni. Saša Ozma dođe vamo. Dođe da se pozdravimo. Ba se izljubimo, možda, bilo mi drago što ste video. Možda, i što si proživao toliko lepih trenutaka sa mnom. Jeste, to je to. Storm Chaser, upadaj. Hoćeš mikrofon unutra? Čućete me svako. Tako. Si okej? Okay? Jel ovo ili ovo? A? Evo ga. Okreni se, naočare. Kaže nešto. Ala roka. Ala roka. Au, ala roka. Dobro. Ladno. Stvarno? Daj kviz. Kako? Daj kviz. Daj kviz. Jao, ovako bi trebalo da uradimo kviz. A? Da me čuješ? Ne čujem, ništa. Tako je brzina, brzina. Koja je brzina? 35 milja treba. 35 milja. Boga mi, to se pojačava. To je sve jače i jače, a? Dobro. A šteta što nema kosu, treba sam ja da uđem unutra sa ovom frizuricom, to bi bio spektakl pravi. Ne, ovo je do kraja, nema, to ti je uragan, šta da ti radim? Brzina, boga mi. Au. Nema napolje. Jeste, jeste. A šta je to za tebe, ajde. Evo, smanjuje se, gotovo je. Ne smanjuje se, boga mi, ne prestaje. Kviz. Mislim da ovo je bio poslednji dan mog izaštavanja iz Londona. A ti to tek u suzima? Pa nije jednostavno, mogu ti reći. I hladno je, a ima neki vonj specifičan. Ti ne možeš od vonja da pobegneš nigde. E, ajde da vidimo šta ima ovde. Ovo je onako jedna fina... Preživeo sam, ali bilo je gusto. Ovo je jedan vid zabave u O2 areni, ima i dosta. Ovo su zapravo trampoline, to je osnovna stvar ovde koje mogu da se vide. Ima 40-ak trampolina i razno raznih prepreka koje se preskaču. I onako poprilično interesantno. I ja znam da bi gledalci voleli da vide i tebe i mene kako tu skačemo, ali smo upravo došli sa ručka, tako da ne vredi. Ajmo mi kad smo tu duridimo... To je prvobitni plan da nas dvojica skačemo i ako baš izrazite želju, možda to i učinimo sutra preko sutra. Ajde ti sedi ovde da uradimo mi kviz. Ajde, kvizić. I još. E, za danas sam ti pripremio ovako. Jedan njegov citat. Rekao je, dosta interesantan. Rekao je, ja sam najbolji teniser među teniserima koji ne znaju da igraju tenis. To je neki ono... junk tenis sigurno igrao. A? Nije? Pa daj... Kaži mi šta je junk tenis pa ću ti kažem to. Pa ono Bernard Tomić i to. A, ne pa, ne znam. Santoro i to, nije? Nije. Ajde, daj. Ajmo, prva asocijacija je... I on je takođe učestvovao na olimpijskim igrama, ali... Ne razuju ušima od ovog uragana. Kažem, i on je učestvovao na olimpijskim igrama, zimskim. Zimskim. Tako je. I on je igrao hokej na ledu, isto kao i tvoj prijatelj Drobne. Ne znam, ajde tako. Druga. Osvojio Roland Garros 70. U dublu. U dublu. Jesam čuo uopšte za čoveka? I te kako. A ne, ne, on je rekreativac iz Kragujevca, znaš, nego ti ovako. Osvojio... Nek... Samo ovi iz Beograda su nam rekli da su pitanje mnogo lake, znaš. Pa šta, laka bila, samo Del Potro samo bio lak. Samo prenosim. A i to sam na, i to je bilo na prepad. Ne, jel neki Čeh isto? Nije. Ko još igra hokej, mora budeš neki Finac. Ame, Rus. A boga mi, širi se previše, to dosta, a? Previše se igra hokej taj. Ništa, ajde, daj. Treća. Brkovi. Ne,
A jesmo ga već imali? Nije. Nije Stan Smith. Jao, kao da mogu da vizualizujem, ali ne mogu da se setim. Ajde, dalje. Četvrta. Biznismen. Ozbiljan. Ozbiljan. Forbesova lista. Biznismen. Nemam pojma. Kako mi ovo prija posle Wimbledona kad ste me razvaljivali, kad ste pogađali posle prvog ili... Dobro, stani. 70. uzor Roland Garros u dublu, biznismen, brkovi. Ovo je šapuće nešto, ali... Da vidim koga znam sa brkovima. Znam samo Njukomba, Njukom nije sigurno hokej. Hoćeš peto? Ajde. Plava šljaka. Jon Cirijek. Kad je on igrao hokej? Igrao hokej 64. na olimpijskim igrama, za reprezentaciju Rumunije. Kakav car, svaka čast. Kakav car. U Innsbrucku igrao defanzivca. Uzeo 70. Roland Garros u dublu sa Nastasijom, naravno. Brkovi, okej. Okay. Htio sam prvo da kažem Nastase, ali ne bi mi rekao uzeo je 70. Da, uzeo je. Mislim, ne bi mi rekao uzeo je Roland Garros 70. u dublu, ne bi bila prva asocijacija za dobro, Nastase. Dobro, to je dobro trik pitanje, da ću u budući da ubacim. Mislim, takve neke. Tako je. Biznismen, najbogatiji Rumun. Jasno, da. Milijarda dolara iz sa ovogodišnje Forbes liste i njegovo bogatstvo. Razno razne kombinacije imao i sa nekim našim, i sa Bobom Živinović i tako dalje. I razno razne izjave imao. To kada bi krenuli njegove izjave, onda bi nam trebalo više vremena. I plava šljaka, to si pogodio, jer on je vlasni turnir u Madridu i njegova ideja je bila da se one godine igra na plave šljaci, on je to zagovarao i toliko je bio uporan. I na kraju je hteo da i naredne godine to uvede, zapravo da ostane naredne godine, ali su igrači pripretili štrajkom da ne bi došli na taj turnir i zato je morao ipak da odustane i da... Sećam se tog turnira, mislim da je Federer osvojio da je dobio Raonića u finalu, ali da je bilo toliko predaja, Novak je nešto ispao u četvrtfinalu, ali okej, u redu, očigledno ta šljaka nije bila kvalitetna i nije mogla se igra, ali na televiziji izgledalo znatno bolje. Pa, i lopta se bolje videla. I... Više promena, ja mislim, navikli smo na tu bordo šljaku nego što je, ali preklizavo je bilo. Igrači su stalno padali i bilo je baš onako napeto. Saša, dva puta iz četvrtog, dva puta iz petog, je tako? Još uvijek nisi na trojici pogodio. Nis. Zadovoljan sam. Pa ja sam zadovoljan sa ono prva dva, ono juče je stvarno bio kiks. A ovo danas 50-50. 50-50. Ćao.